Ja mislim da je ovo najveći slučaj ili najveća afera, sad različiti se termini koriste, koja se pojavila i u javnosti u poslednje vreme, a koja je istovremeno i najjače uzdrmala aktuelnu vlast, tako da su efekti i tekako veliki, a epilog ćemo tek videti. Pa očigledno da nije imala nikakvu ulogu, da je za cilj imala samo da skrene pažnju javnosti sa afere Krušik, jer pojavila se, trajala je, ja mislim, čak ni 3 dana. 2 dana u tabloidima i to je bilo to. Kako se pojavila, tako se i završila. Bez početka, bez kraja, bez ikakvog efekta i što se tiče same afere, a i što se tiče interesovanja javnosti. Pa, što se tiče nezavisnih medija, mi godinama unazad radimo naš posao najbolje što možemo. Radimo identično, znači ništa mi sad tu nismo promenili u pristupu. Razlika je u tome što je vlast kao neki balon koji se duva, puni konstantno i sada je veoma blizu pucanja, a zbog toga su sami krivi, jer nisu mediji ti koji su proizveli ni aferu Jovanjica, niti napisali lažni doktorat Siniše Malog. Sve je to ono što je vlast kreirala, u čemu je učestvovala i sada to ne može da iskontroliše, jer toliko je tih stvari koje se pojavljuju u poslednje vreme da oni prosto ne znaju više kako da reaguju. Oni pokušavaju na identičan način da se brane kao i do sada, izmišljanjem lažnih afera, spinovanjem, napadom na nezavisne medije, pokušavanjem da te teme skrenu sa fokusa javnosti, ali im ne uspeva. To su zaista, ne mogu da kažem jake priče, ali to su zaista skandali zbog kojih bi u uređenim državama pala čak i vlada. Znači, ne bio samo smenjen resorni ministar koji je ukrao ili plagijao doktorat ili ljudi koji su finansirali i posećivali prirodno dobro u kojem se navodno gajao paradajza, u stvari se uzgajala marihuana. Sad mi samo čekamo ili neki epilog tih priča, nećemo ga dočekati skoro dok je ova vlast tu, ili se nadam da hoćemo, vidjet ćemo, i čekamo neku novu aferu, jer oni nam to pružaju prosto na tacni. Baš nedavno jedna simpatična situacija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je bio gost u jutarnjem programu kod Sarape i onda su komentarisali tekst na naslovnoj strani. Moj tekst je bio u pitanju, odnosno Sarapa je pokušao da od predsjednika izvuče komentar na taj tekst. On je raširio danas i pitao ga za taj tekst da prokomentariše, a Vučić je na to rekao, ne želim uopšte da komentarišem taj tekst, to je pisao lično Đilas. Na što smo se mi u redakciji naravno smejali, Draža, glavni odgovorni urednik Danasa, i ja smo čak i napravili video na tu temu, da li sam ja učestvovala u kreiranju tog teksta ili mi je Đilas sam poslao. Ja sam rekao, poslao mi čovjek pismen tekst, zvao je sagovornike, istraživao. Mislim, meni nije uopšte bio problem da ostavim svoj potpis ispod takvog teksta, čak mi je bilo i zadovoljstvo, korektan tekst. Mislim, ne možemo drugačije da se branimo nego da se smejemo prosto na sopstveni račun. Mi smo stalno etiketirani od omalovažavanja koliki je naš tiraž, pa smo smešno tiražni, jadno tiražni, mislim, ne znam šta već smišljaju tu, Vučićević prednjači u smišljanju tih etiketa, do toga ko nas plaća. Da li smo CIA plaćenici, da li smo Soroševci, sada smo Đilasovi. Mi smo jednostavno svoji. Mi smo jedan od retkih medija koje
apsolutno transparentan i u pogledu vlasništva i u pogledu finansiranja. Znači, mi nemamo nikakve veze ni sa jednom političkom strankom, kritikujemo koliko vlast, toliko i opoziciju, naravno više vlast, jer oni su ti koji donose zakone, koji upravljaju, koji odlučuju i koji treba da su meta kritičkih novinara kogod da je na vlasti. Opoziciju kad napravi neki potez, pa koliko se vlast ljuti, isto toliko se ljuti i opozicija. I u nekim momentima su neki od opozicionih lidera u tom trenutku ljuti na nas i neće da nam, recimo, daju izjavu, oni kažu da smo mi, eto, njihov medij. Tako da, to su stvari protiv kojih ne možemo da se borimo, osim da radimo onako kako radimo, a nismo toliko smešno tiražni kao što oni žele da nas predstave, a pogotovo nismo malo uticajni ili neuticajni, jer se za naše tekstove najviše kače predstavnici, pošto istraživački portali, recimo, rade drugačije u smislu da dublje zadiru u određene teme, samim tim se duže i bave i manje priča izbacuju u godišnjem nivou. Mi smo dnevni list koji svakodnevno izbacujemo tekstove koji se ne dopadaju nosiocima vlasti i onda oni na te tekstove odgovaraju tako što daju izjave za tabloide ili gostuju na režimskim medijima smenjujući se svakodnevno, pljujući, da kažem, po danasu, ali, eto, nema efekta za sada što se njih tiče. Mi guramo svoje. Nema ni malo smisla, ja sam se nasmela, tako smo i reagovali kad smo tu pretnju dobili, jer ta pretnja je napisana u sklopu cele ove atmosfere koju vlast pokušava da kreira, da je to neka lažna afera kojom se mi bavimo jer smo plaćeni od strane opozicije da bi srušili vlast, da ugrožavamo nacionalne interese i slično, odnosno kompanija GIM koja nam je uputila tu pretnju je u tom nekom zaključku navela da mi, samim tim što pišemo u poslovanju kompanije GIM, ugrožavamo bezbednost Republike Srbije. Oni su tu nekako povezali babe i žabe i doneli tako zaključak i onda nas upozorili da ukoliko i dalje budemo pisali o GIM-u ili makar spomenuli ime te kompanije, da ćemo da budemo otuženi, što se naravno nije desilo. To je bilo pre nekih 10 dana, naravno da pišemo o svim tim aktualnim stvarima, uključujući i GIM. U tom njihovom dopisu nije bilo ni jednog demantija, ni jedne rečenice u kojoj se kaže ovo nije tačno, ovo je laž, ovo je kleveta, ovo je poluistina. Ne, samo upozorenje da mi navodno kršimo neke brojne zakone.